Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip danas. Danas, braćo moja, igramo, šta igramo danas, sunce ti jebe. Danas ponovo bježimo u Robloxu, ali ovaj put bježimo od Kloven ubici. Da, dobro ste me čuli, braćo moja, tako da obavezno lajkujte ovaj video. Idemo, braćo moja, jedno 3000 lajkova na ovom klipu. Zašto? Zato što ja znam da mi to možemo i naravno šta, obavezno lupite taj subscribe ukoliko niste, a ukoliko jeste, ha, bože moj, razumiješ, zipa sad ovo, znači, ponovo je obi u pitanju, tako da imamo onaj parkour ovo ono i trenutno smo zarobljeni kod ovog, razumiješ, klovn ubici, međutim što neće da, razumiješ, ono, profesionalno pobjegne odade, pa ajmo, braćo, da krenimo lagano, ali prije nego što krenimo da pozdravim posljednjih 5 ljudi koji su me šta zapratili na Instagramu, samo sekunda. Joj, vidi ovi mali, dobro je 2 puta, ova je dobra 3 puta, znači 3 puta je dobra, okej, veliki pozdrav ide za Viktora, veliki pozdrav ide za Bakera, veliki pozdrav ide za Marijanu, veliki pozdrav ide za Leonarda i veliki pozdrav ide za Jašara. Tako da, brat moj, moja braća, ukoliko možda i ti želiš pozdrav u nekom od narednih videa, obavezno me zaprati na Instagramu, a link mog Instagram profila možete da nađete dole u deskripciji. E sad, kad ste sve to uradili, razumiješ, pa mi krećemo, 100%, brat moj, ma 100%, razumiješ, ma nema priči, nema zajebanci. Vidi prvog stage-a, pa dobro, ovo će biti lagano, zašto ne, pa jel tako, brat moj, pa jel tako, ma ja šta je, ma je 100%, ma je 100%, što ne, kad vam kaže, braćo moja, ma je, ma tako je, razumiješ, okej, sad kaže ovako, znači, okej, aha, skonto, što ne, šta treba vići, trebaš, što ne, da izabereš pravi put, razumiješ, mislim, prava vrata u ovom slučaju, tako da, ajde da kliknemo, op, ma lagana priča, što ne, ta ustara iz prve, hashtag, što ne, prodolo u komentarima, zašto, pa zato, razumiješ, samo sekunda, sad ne znam da li imam pravo otvoriti samo jedna vrata. Oj, ovdje sam ušao tu, mi bio kraj, razumiješ. Dobro, evo ga, ovdje je put, znači mogu više puta da otvaram vrata, što je dobra stvar. I automatski šta, neću failat. Bravo, Šone, međede, evo nas sad ovdje i ovo su kao posljednja vrata, tako da mi je logično da to budu ova i tako je. Bravo, bravo, ajmo dalje, brat moj, moja braća. Okej, sad je ovaj kao lava, ovaj challenge, ovo ono, mal, druže, pa gdje ćeš ti? Gdje ćeš ti što ne to prospat ove fore, razumiješ? Znači, dajte mi nešto teže ako smijete, razumiješ? Ja sam tu, ja sam raspoložen uvijek za neku tešku ovaj mapu, razumiješ i to. Međutim, da li ću ja u ovoj epizodi uspjeti da pobjegnem od klovna ubice ili ne, saznaćete tu u nastavku. Okej, vi, aha, evo nas sad ovdje. Ovo je ko malo teže. Dobro, dobro, brat moj, znači sad ćemo da vidimo. Hajmo, hop, jedan, bravo, Šone. Bravo, jao, brat moj, moja braća. Pogide, Šone, ali ne vezi. Ne vezi, ba, pa dešava se i najboljima kao što je. Šone, šta je ovo, sunce ti jebe? Pa znate kako kažu, treća sreća. Tako da, idemo sad. Hajmo, hajmo, Šone, lagano. Op, skonto, Šone, nije ništa skonto, samo što sam krenuo da kažem da sam skonto, razumiješ, skonto sam umeđu vremenu da nisam ništa skonto. Okej, bravo, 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 Šone, brat moj, moja braća, sad svi ti, alo, ti što gledaš dole u komentarima, hashtag Šone Pro, idi srce na komentar i de mi reci majke ti, jel to još nisi lajkao u video, lajkuj, čovječe, ovaj video i subscribeuj se, čovječe, na ovaj kanal, nemoj, ma jel tako, ma ja šta je, brat moj, bolan, ma ja šta je, sve sam ja u pravu, bolan, pa znam ja to, pa znam, ali ne vezi, ne vezi, idemo dalje, idemo dalje. Okej, sad treba ovu kao da preskačemo tamo vamo neke zajebancije, zavrzlamice itd. itd. Međutim, ovom se čini i više nego jednostavno, kao što sam i rekao. Okej, idemo, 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 put me zove, moram poći, a gdje ćemo, a nemam pojma, a zašto, oho, oho, okej, okej, bravo, Šone, bravo, bravo, he, he, hashtag Šone. Šta je ovo, ba? Pa šta je ovo prešao? Jesam života mi prešao, brat moj. Pa vidio si ti bare. Upa, dobro je, pa pokupio checkpoint, pa prešao, pa ja šta. Pa normalno, pa šta, jesi ti to majke mislio da nisam, a čuti. Okej, kaže ovako, aha, u fazonu znači da izaberem
pravu platformicu i ja mislim da je ova okej, bravo Šone, nisam ni pročito, razumiješ, ovaj, a već sam krenuo i prešao sam lagano, kraj priče, hashtag Šone, dobro ba Šone, nemoj nas marat, majke ti, idemo dalje, okej, ovdje po kavezima ovim moramo da skačimo, ma druže, halo, jesam ja ovdje kengur ili šta sam ja, razumiješ, mislim, kraj priče, ne za jebanci i to, idemo dalje, šta je ovo sunce, jebe, vidi kod da sam Tarzan. Ovako, samo u onom Tarzan filmu imaš ova čuda. Okej, ne vezi što neće da budi Tarzan po potrebi. Ni, nikakav problem, brat moj. Tako da, ono, samo jako, samo hrabro. Da vidimo sljedeći level koji je i šta nas to čeka, ovaj, razumiješ? Evo mene, evo levela. Jao, vidi dole. Jao, ne daj Bože da sam pao. Znači, ne daj Bože da sam pao, ne me sastavio niko, razumiješ? Al, druže, sreća, pa nisam. Okej, šta je ovo, balansinik, jel ovo... klovn ubica ima i neke motore kod sebe, ma ljudino ba, jevo li ti motor family, pa kako pogide, nisam ga zakačio, međede jedan, pa nisam ga zakačio, brat moj, pa nisam 100%, znači nisam ga zakačio, vidi ovo, pa nisam te zakačio, pa jesi vidio ti, pa nisam ga zakačio, pa nisam bolan, ja ti kažem da nisam. A čovjeka, joj igrice, ali laže, braćo moja, ovo igrica, znači ovo igrica namjerno ovaj radi meni, ali nema veze, druže, evo prešao sam, znači, hajde na leč te, znači lagana pričica, ajmo dalje, da vidimo šta je ovo, a okej, dobro, šta je ovo, a halo, bunny hop neki, braćo moja, pa nemoj me bunny hop, aha, ma neki bunny hop, neka za vrzlama, neka za jebancija. Čuti, izvukao sam se, ne znam ni kako ni zašto, ali dobro je. Okej, idemo sad, šta je ovo sad, isto sam Tarzan ovdje. Ma tačno, braćo, ma ja ovdje, šta je ovo, pa eto. Ma igrica se, ma 100%, ma igrica se okrenula, znači, protiv mene i to ti je, što ti je, okej, nećeš sad, tako, ma što i ja komplikujem stvar, brat moj, ba, pa lakši, ma druže, pa prelazimo sve, samo ne znam kolika, mislim, koliko je velika ova mapa, ali sudeći po svemu, znači, ovaj, prelagano je, šta je ovo? Gdje me obraduju, reci da je kraj, majke. Okej, znači ovamo idemo i jao, brat moj. Pa šta se ovo dešava, bole? Pa šta se ovo dešava, ovo kao... Jao, brat moj, jao. Jel me zajebaješ ti? Braćo moje, ne znam koliko ste vi mogli da sko... Jao, mapi, kolika je? Lagano, 100% lagano, to, bravo, nije valjda ovoliko, juj, kolika je mapa, brat moj, pa ja i neću završit nikad, znači neću 100%, okej, idemo dalje, šta je ovo, aha, ma nemam ja šta čekat ovdje da čitam, ma nemam ja šta, ma druže, samo što ne skakući, to je to. Ma zipa ovo, brat moj, moja braća, pa ja ovo prešao, čovječe. Pa prešao, vidi šta piše, znači, coming soon, znači, dolazi uskoro. Tako da, braćo moje, ja sam, znači, ovaj dio mapi prešao, sad moram prvo sačekati da on napravi novu mapu, pa da ja mogu nastaviti. Nadam se da ste uživali ovo video, ako je to, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal, i to je to. Veliki pozdrav, želite, vidimo se, čujemo uskoro. Boj!